Savjetovanje namenjeno računovođama i privrednim subjektima iz Rasinskog okruga održano je u Beloj sali Kulturnog centra, a učešće je uzelo oko 120 učesnika. Ovo je jako bitna tema i je jako važan period za sve računovođe i kompanije, jer je završni račun period kada jedno preduzeće svodi svoje poslovanje, tačnije da se vidi kako je ono poslovalo u prethodnoj godini. Privredna komora Srbije, regionalna privredna komora Kruševac, već dugi niz godina ima sekciju knjigovođa koji su vrlo aktivni i koji dosta rade kada su u pitanju zakonodavstva koje su vezana za njihovu oblast, iniciraju ovakve vidove seminara. Cilj ovog našeg današnjeg seminara jeste baš da se računovođe upoznaju sa nekim novinama iz prethodne godine, takođe da razmene svoje iskustva i da ukoliko imaju neke nedoumice danas pitaju i da te nedoumice otklone. Ono što je jako bitno, što bih ja naglasila, jeste da je krajnji rok za predaju završnih računa za 2022. godinu 31. marta 2023. godine. Učesnici su na savjetovanju mogli da se informišu o pravilima vezanim za sastavljanje finansijskih izveštaja, kao i da se podsete pravila o utvrđivanju poreza na dobit, kako bi mogli uspešno i zakonito da sastave finansijske izveštaje i poreski bilans za 2022. godinu.